Potom dođe Isus i učenici njegovi u judejsku zemlju i onde življaše s njima i krštavaše. A Jovan krštavaše u Enonu blizu Salima, jer onde beše mnogo vode. I dolažahu te ih krštavaše, jer još ne beše Jovan bačen u tamnicu. Tada posade raspra među učenicima Jovanovim i Jevrejima oko čišćenja. I dođoše k Jovanu i rekoše mu: Ravi, onaj što beše s tobom preko Jordana, za koga si ti svedočio, evo on krštava i svi idu k njemu. Jovan odgovori i reče: Ne može čovjek ništa primiti ako mu ne bude dano s neba. Vi sami meni svedočite da rekoh, ja nisam Hristos, nego sam poslan pred njim. Ko ima nevestu, ženik je, a prijatelj ženikov stoji i sluša ga i radošću raduje se glasu ženikovom. Ova dakle radost moja ispuni se. Ona i treba da raste, a ja da se umanjujem. Koji odozgo dolazi, nad svima je. Koji je sa zemlje, od zemlje je i govori od zemlje. Koji dolazi s neba, nad svima je. I šta vide i ču, ono svedoči i svedočanstvo njegovo niko ne prima. Koji primi njegovo svedočanstvo, potvrdi da je Bog istinit. Jer koga Bog posla, onaj reči Božije govori. Jer Bog duha ne daje na meru. Jer Otac ljubi Sina i sve dade u ruke njegove. Ko veruje Sina, ima život večni. A ko ne veruje Sina, neće vidjeti života, nego gnev Božji ostaje na njemu.